Evo, ipak moram reći za one nešto starije, ali i ozbiljnije posmatrače, pripremaju se izuzetne i zaista značajne izložbe i to povodom rođendana, da tako kažemo, Muzeja Republike Srpske. Naravno, da ne koristimo one floskule dan ili neki poseban prostor u toku mjeseca. Čini mi se da Muzej Republike Srpske svoje vrata drži otvorena tokom čitave godine, pa nema razloga da ni sada ne bude tako. Predstavit ću svoje goste u nastavku. Sa nama je direktor muzeja Miladin Savić. Dobro vam jutro, dobrodošli u jutarnji program, ali i gosti koji dolaze iz Moskovskog državnog muzeja, Kovanj Maksim i Svetlana Knjaževa i također naravno i naša koja nam pomaže u prevođenju, uvijek draga gošća. Dobro vam jutro, dobrodošli u jutarnji program. Evo, naravno, postavit ćemo pitanje odmah gospodinu Saviću. Dobro sam rekao, muzej je otvoren svima i uvijek čini mi se otvorenih vrata tokom čitave godine, a posebno kad su ovakve manifestacije u pitanju kao obilježavanje ovog značajnog jubileja. Nije još jubilej, ali je značajna godišnjica, da tako kažem. Potpuno ste u pravu, dobro ste rekli. Evo, muzej, danas je u Muzeju Republike Srpske svečanost, 89 godina od osnivanja Muzeja Republike Srpske, tačnije daleke 1930. godine, naš veliki ban Banja Lučki, Svetislav Tisa Milosavljević je donio odluku o osnivanju Muzeja Republike Srpske. U muzeju, rekao sam svečano, večeras imamo otvaranje dvije izložbe i to izložbe ruskih svetaca i rusko čudo naših dragih prijatelja iz Moskovskog objedinjenog državnog muzeja i s tim u vezi ja bih iskoristio priliku da pozovem sve građane Banja Luke, sve građane Republike Srpske da dođu večeras u muzej u 19 časova na otvaranje izložbi i na, naravno, svečanost povodom našeg rođendana, 89 godina od osnivanja Muzeja Republike Srpske. I evo vidimo da su se napori muzeja da negdje ostvari nove konekcije, nove saradnje, pa i dobre veze sa institucijama iz Rusije napokon negdje pretvorili u realnost i u ono što možemo da vidimo. Najavili ste to i prilikom preskonferencije i tad je bilo više priča o tome zapravo šta nas čeka povodom obilježavanja ove godišnjice muzeja. A sad bih pitao goste zapravo zbog čega su značajne ove izložbe koje će Banja Lučani, ali i svi koji posjete muzej imati priliku vidjeti. Što bi htjeli сказать об этих выставках для всех, кто хочет посетить сегодня открытие? Хвала. Доброе утро. Ну, во-первых, хотел бы сказать, что, конечно, и музей Бани Луки приехал в Москву и показал свою замечательную выставку, коллекцию. Dobro jutro. Pre svega bih želio spomenuti i onu činjenicu da prvi muzej Republike Srpske bio u Moskvi sa svojom izložbom Zminski vez. И мы здесь с ответным визитом и рады, что как I mi раз smo tu sa uzrodnom posjetom i mnogo smo oduševljeni. что мы попали в день рождения музея и рады привести свою выставку сюда. Došli na rođendan muzeja i srećni smo što smo doveli dve izložbe. И, конечно, это первый такой обмен культурный именно на уровне музеев государственных. To je prvi put za razmjenu na državnom nivou između muzeja naše dve zemlje. И мы надеемся, что сотрудничество будем продолжать и дальше. I mi se nadamo da ćemo razvijeti tu plodnu saradnju i dalje. Građani će imati priliku da vide zanimljivu izložbu zapravo ikona. Možete ukratko da nam kažete o čemu se radi? Я думаю, моя коллега... Выставку икон, хотите рассказать немного? Možda je bolje da vas pitam, upravo ste. Выставку «Святые защитники земли русской». Mi ćemo predstaviti воспроизведение подлинных икон, которые хранятся в собрании нашего музея. Mi ćemo predstaviti izložbu Sveti zaštitnice ruske zemlje. To je reprodukcija, odnosno foto izložba naših najznačajnijih ikona koje se čuvaju u fundusu Moskovskog državnog muzeja. На выставке можно увидеть редкие иконы XVI века. Очень почиталась на Руси Богоматерь. И можно увидеть разные изводы, разные виды. Богоматерь Смоленская, Богоматерь Казанская, Богоматерь Державная. Разные изводы икон. Богоматери всегда молились о заступничестве, о мире, о покое. Pre svega bih spomenula da imamo najznačajnije ikone koje potiču od 16. veka i pre svega posvećene Bogu Majke, Materi Božje, u različitim vrstima, znači ikona Bogu Majke Vladimirske, Smolenske i drugih. И также мы представляем выставку «Русское чудо», которая рассказывает о деревянном дворце XVII века, который воссоздан у нас в музее в 2009 году.
I druga izložba će biti posvećena dvorcu, odnosno drvenoj palati ruskog cara Alekseja Mihajlovića. To je dvorac koji je bio renovisan, odnosno obnovljen na teritoriji područja muzejskog kompleksa Nacionalnog parka na bazi originalnog dvorca. И можно увидеть покои царя и царицы, воссозданы подлинные интерьеры, и выставка эта очень интересная, и у нас этот дворец пользуется огромным интересом у посетителей со всех уголков мира. Gdje se može vidjeti originalne palate, odnosno sobe gdje su živjeli car i carica, sa starinskim namještajem i opremom, sve kao bilo za njihovo vremena. Biće to zanimljivo, u to ne treba sumnjati. Do kada će građani moći pogledati ove izložbe? Ova izložba naših prijatelja, dragih iz Bratske Ruske federacije, trajaće otprilike mjesec dana, tako da večeras kada bude otvorena, građani će imati eto priliku mjesec dana pogledati. Pozivamo još jednom da dođu, jer saradnja između Ruske federacije i našeg muzeja Republike Srpske je počela prošle godine odlaskom Zmijanskog veza svjetskog nematerijalnog nasljeđa u muzej Kolomenskoje, autorke Danijele Đukanović, muzejske savjetnice, i s tim u vezi ja još jednom pozivam građane da dođu u muzej Republike Srpske, jer će biti jako svečano. I da posjetite ovu zanimljivu izložbu. Evo samo za kraj, ovo je pitanje za sve. Da li je ovo samo početak i da li možemo očekivati još projekata u okviru saradnje? Da, naravno. Только начало. Drago mi je da je tako. Svake godine ćemo sada obilaziti. Drago mi je da je tako i evo radujem se da vas ponovo ugostim u studiju jutarnjeg programa. Hvala vama puno. A evo još jednom poziv svim građanima da posjete ovu izložbu i ako ne danas, sutra, preko sutra, onda u narednih mjesec dana koliko će ona biti otvorena. I još jednom hvala na izdvojenom vremenu. Vrijeme je za jutarnji dnevnik, nakon toga vraćamo se sadržajima jutarnjeg programa.